Posetiocima se meri telesna temperatura na ulazu u objekat otvorenog somborskog bazena. Obavezna je dezinfekcija ruku i prolazak preko dezobarijere. Pre otvaranja u 9 časova dezinfikuje se plato oko bazena i ležaljke, a somborci pozdravljaju ovakvu odluku i pridržavaju se svih preventivnih mera u sprečavanju širenja koronavirusa. Evo, juče sam prvi dan došao, stvarno ono, distanca, ove mere, ove dezinfekcije kad se ulaze, maske, ono kad smo došli, izmerili su temperaturu i normalno. Merili su mi temperaturu, ponovo imam 33 i prošla sam i kroz tu barijeru i rukice i sve u redu. Mnogo je lepo, dođite i vi. Za sada nije bilo potrebe da nikog spašavam. Ljudi se pridržavaju svih mera, ovde svako jutro se vrši dezinfekcija, ja brišem ležaljke. Razmak između ležaljki na bazenu je 2 metra, nadležni iz sportskog centra Soko organizuju i akcije za goste. Na samoj platformi bazena je zabranjeno konzumiranje pića, alkohola i konzumiranje cigareta, dok na samom VIP-u, to jest na tribinama, je dozvoljeno konzumiranje pića i cigareta. Trenutno imamo akciju 200 posetilaca dobija besplatan set od 5 ulaza. Svaki dan redovno dezinfikujemo kompletno, znači ovde plato oko bazena, igralište, sve betonske površine, to rade naši ljudi, znači pre ulaska u 13:30 i naveče po završetku kupanja. Na vidljivo mesto na ulazu u bazen kao i u samom prostoru gde borave gosti postavljene su informacije o higijenskim postupcima sa smernicama o pravilnom ponašanju i merama zaštite kojih se treba pridržavati sa ciljem sprečavanja širenja epidemije.